projekat je proizašao iz potrebe da se mladi uključuju u rešavanje problema u pitanjima zaštite životne sredine. Mi danas imamo dosta problema s time kako se mladi ponašaju i sa aktivizmom mladih, da kažem. Pre svega kad mislimo na to ponašanje, mislim na aktivizam njihov. Mladi su po nama dosta neaktivni. Ne interesuju ih teme koje interesuju mlade u svetu. I mi imamo primer ove Grete Thunberg koja je pokrenula sve mlade u Evropi. A kada sam držao predavanja u našim srednjim školama ovde, od 20-25 dece u odelenju, 3 ili 4 su čuli za te događaje i čuli uopšte za Gretu Thunberg. Znači oni ne znaju ni šta rade mladi u svetu, a kamoli o nekim događajima koji su aktuelni, koji su tipa onog za starije. Pošto smo uvideli taj problem, odlučili smo da im pokažemo da nije angažovanje samo u protestima i u tipu aktivizma koji uključuje takav neki angažman tog tipa da se oni u javnosti pojavljuju, da učestvuju u nekim protestima, da budu aktivni na taj način. Angažovanje je isto i da se rade analize. I ovaj projekat je u stvari hteo da pokaže njima kako se putem zakona o dostupu informacija dolazi do informacija koje inače nemamo, kako se te informacije analiziraju i na kraju šta može kao zaključak da se izvuče iz tih informacija i da se onda bude aktivan da bi se rešilo pitanje koje rešavamo i da zaključke koje donosimo na osnovu informacija primenjujemo u praksi, to jest da se zalažemo za primenu nekih zakona ili za njihovo poboljšanje. Naša analiza je pokazala da kada se posmatra, recimo, analiza onoga što smo dobili od suda, pokazuje da od 200 ljudi koji su bili optuženi za krađu šuma, negde oko 50% je u startu oslobođeno optužbe. Od ostalih 100 učesnika, da tako kažem, krađe šuma, samo je 6-8% onih koji su osuđeni na kaznu zatvora do jedne godine ili do 6 meseci. Svi ostali su osuđeni uslovno ili su osuđeni na volonterski rad ili na novčanu kaznu. I to je po nama popriličan problem. Drugi je problem takođe što postoji velika razlika između toga koliko je u stvari bilo krađa u privatnim šumama, a koliko je krađa u državnim šumama. Privatne šume su dosta jednim delom napuštene, jer vlasnici tih šuma žive u Nišu, Zajačaru, Beogradu. Dosta ljudi se iselilo iz Pirota i otišlo u druge krajeve da živi i to se koristi da se njihova imovina, šumska pre svega, pustoši. I to je dosta veliki problem isto. I rešenje za to po nama bi bilo da javna preduzeća, to je Srbija šume kao neko ko upravlja šumama i ko upravlja parkom prirode Stara planina, preuzme na sebe štetu koja je načinjena u privatnim šumama. To bi pomoglo da se oni mnogo više angažuju oko sprečavanja krađe šume i oko nalaženja kradljivaca, jer nadoknadu svoje štete koju plate vlasniku šume bi morali da nadoknade od kradljivaca. To bi pomoglo da oni budu agilniji da se kradljivci nađu. Eto, to je u suštini ono što smo kroz analizu došli do nekih zaključaka.